Kako za koga, to je tačno. Ali mi nemamo mlade glumce. Imamo ove srednjake koji glume da su mladi, ali mi smo mladu glumicu zaposlili pre 14 godina. Hvala, doviđenja, čujemo se, doviđenja. A gde gori Ceco, jebote? Au, brate mi. Aj, daj, ne možete da kupite cveće za premijeru. Pa šta je sa usnicom? Slušaj, ne, čekaj, mi ovde ćemo najstrožije kazniti nasilje, samo mi reci ime. Joj, a lepo je. Nije, nisam stavila naočare, izvini. Lepo ima volumen. Ne, baš, nećemo da otkazujemo predstavu, proradit ću do večeras. Alo. Mili moj, pa što plačeš? Kakvo je to cveće? Mrzim cveće, nosi ga napolje. Otkud on? Pa, sad ga pusti da uđe. Ali za minutu. Ajde, ćao. Dakle, od svih pozorišta ti si našao da ćeš baš u moje. Hvala, lepo cveće kao i uvek, slušam. Pa mi smo u potrazi za dobrim komadima sa snažnim ženskim likovima. Zato što mi pola ženskog ansambla 20 godina igra Da, dragi. Evo, Jadnice sad počela da rade monodrama, ali neće to niko da gleda. Ceco, nosi ovo cveće u balet za sahranu. Molim vas, dozvolite mi samo... Nemamo... Samo čekajte. Samo... Recite, gospođo ministarka. Jel vi stvarno verujete da možete da me kupite novim pisoarom? Ja, da sam pozorište, ja bih se zapalila od muke i od besa. Zbog samoljublja, omalovažavanja, zbog vraćanih uloga, laži, spletkarenja, zbog kašnjenja, šablona i fioka, zbog otkaznih predstava i proba, zbog vulgarnosti, zbog opšteg mesta.